Celog života sam gledala tatu kako tuče mamu. Kada mi je prvi dečko udario šamar, mislila sam da je to normalno, da tako treba. Verovatno sam zaslužila. Udario me svega posle par meseci. Rekao da više neće nikada. Ja sam to krila i od porodice i od dece, sve dok nisam završila na podu kupatila sa polomljenim rebrima i zubima. Rekao mi je da sam loša majka, da sam glupa i da ništa u životu ne bih imala da mi nije njega. I ubedio me da je to tačno i da je moje mesto za šporeto. Stidim se svoje nesposobnosti. Moj dečko je malo ljubomoran. S vremena na vrijeme me udari, ali to je dokaz da me voli. Kada ne bi bilo tako, pomislila bih da nešto nije u redu. Psiholog u školi traži da razgovara s mojim roditeljima. Stvarno ne razumem. Nisam mogla više to da držim u sebi i onda sam rešila da se obratim svojoj kumi. Ona mi je na to odgovorila da je se to ne tiče. A opet u razgovoru sa majkom, majka mi je rekla, sama si ga birala. Naravno da sam rekla drugaricama. One su se složile sa mnom.